Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić izjavio je da neće više nikome dozvoljavati da ga zbog mira u kući isprečava da završi velike stvari za Beograd. Što se tiče pomenutog Gorana Vesića, da danas mi rešimo neke stvari, ja ćutim već 2,5-3 godine ćutim. Ćutim jer sam se bavio gradom Beogradom, imao sam puno posla ovde, puno izazova, puno stvari je bilo koje je moralo da bude urađeno i mislim da o tome sam više puta govorio, da sam ponosan na sve što sam uradio i da se nadam da ću tek uraditi. Ali da trpim ja više njegove frustracije i njegove udarce ispod pojasa, to neće moći. Trpeo sam ih iz ovog prvog razloga, trpeo sam ih izbog razloga mira u kući, jer ide onda i kukumače tamo u stranku i jauče kada mu neko odgovori, e toga više neće biti. Ukoliko ima bilo koji problem s time što danas nije ovde, nek se obrati Srpskoj naprednoj stranci. Jer mene je Srpska napredna stranka prvo pozvala da dođem u Srpsku naprednu stranku. Srpska napredna stranka je znala da ako ja dođem, da njega neće biti. Mogla je da bira. Srpska napredna stranka je mene postavila za potpredsednika, nikoga nisam molio da me postavi jednom, pa drugi put, pa treći put. Srpska napredna stranka je mene kandidovala za gradonačelnika jednom, pa drugi put, pa treći put. Ja sam na tome izuzetno zahvalan. Priča o tome kako ja ne volim Srpsku naprednu stranku i ona ne voli mene, ajmo i tu temu više dilemu da rešim. Srpska napredna stranka je mene postavila, kao što sam rekao, postavila 3 puta za svog potpredsednika. Kako postavljate za potpredsednika čoveka koga ne volite? Kako kandidujete za gradonačelnika onoga koga ne volite? A s druge strane, o tome sam takođe govorio pred izbore više puta, verovatno jedan od najvećih deoničara Srpske napredne stranke sam upravo ja. Zašto? Pa ne postoji niko koji je ugasio parlamentarnu stranku da bi postao član Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka ima svoje koalicione partnere već decenijama, koji su daleko, daleko slabiji nego što sam bio ja kad sam ugasio svoju stranku, pa im ne pada na pamet da ugase svoje stranke. Ja sam svoju ugasio i podneo veliku žrtvu. Parlamentarnu stranku na tim izborima samo Spas i SPS je ušao. Zašto? Zato što sam verovao u politiku Srpske napredne stranke, ja verujem u nju danas. Šapić je rekao da nema svoje novinare koje izvodi na žurke, kao i da nema svoj gej lobi. Jer ja se ne bavim pacovskim kanalima. Ja nemam svoje novinare koje izvodim na žurke. Ja nemam gej lobije koje funkcionišu u tim novinarskim krugovima. Nemam ih. Ja ne kupujem poklone. Ja nemam svoje prijateljice koji se valjaju po jutarnjim programima s kojima imam raznorazne šeme i kombinacije. Ja ne plaćam lažne analitičare, bivše političare koje niko neće kao Novog Jovanovića, jer je nuđeno meni pre 2 godine da ga plaćam. Kaže, pričat ćeš to ćeš, samo treba ga plaćaš. Ja da plaćam, neću. Ja nemam BIRN koji pomažem i finansiram da bi vodio moje bitke što unutar stranke, što van stranke. Ja nemam vezu u opozicionim medijima i dobro znate u kakvim sam odnosima s njima ili kako oni sebe zovu profesionalnim medijima, jer nije važno da li su opozicioni, nego način na koji se, zašto imam sa njima problem, način na koji izveštavaju, a ne koju stranu podržavaju. Ja to sve nemam, a on ima. Šapić je ukazao i da je spreman da sa određenim medijima počne ljubav iz početka i da će doći vreme kada će svi shvatiti da je on najotvoreniji čovek na srpskoj političkoj sceni.